Dobre vesti za korporativnu cyber bezbednost stižu iz kompanije Kaspersky. Oni su nedavno ažurirali svoje Endpoint Detection and Response rešenje namenjeno kompanijama sa kompleksnim IT bezbednostnim procesima. Takozvana EDR Expert platforma štiti biznise od upornih pretnji. Napredne mogućnosti detekcije i reakcije poboljšane su automatskim spajanjem upozorenja za incidente, skeniranjem baziranim na Yara protokolu i integracijom API za odbranu servera. Jedna od novina je i konzola za rad na cloudu, hostovana u Azure okruženju. EDR platforma smatra se nezaobilaznim delom jake cyber zaštite. Kompanija Gartner predvidela je da će do sledeće godine više od 50% preduzeća implementirati EDR. Razlog je jednostavan. Starim zaštitnim sistemima potrebno je preko mesec dana da bi otkrili napad u složenim IT strukturama. S druge strane, EDR rešenja napade neutrališu u najkraćem roku i pružaju efikasnu odbranu preduzećima. Kaspersky EDR Expert štiti korporativnu mrežu od čestih i naprednih pretnji. Dodatno, korisnicima predlaže nove mogućnosti detekcije i istrage kako bi lakše prilagođavali procese analize sumnjivih objekata. To je najbolji način da se detektuje pravi napad u moru upozorenja. Sumnjivi fajlovi automatski se šalju u sandbox na skeniranje. Ako se tokom provere ispostavi da fajl može biti zlonameran, upozorenje se samo šalje. Rešenje posjeduje mogućnost isključivanja određenih indikatora napada, što pomaže kompanijama da razdvoje lažne pozitivne rezultate od delatnosti administratora. Ažurirani Kaspersky EDR Expert sada će automatski spajati upozorenja u incidente. To znači da analitičari neće morati da pregledaju svako pojedinačno upozorenje. Sa druge strane, bezbednosni IT timovi moći će da reaguju na incidente preko sistema nezavisnih proizvođača sa integracijom API za servere. Konačno, kompanije mogu birati da li će EDR-om upravljati lokalno ili preko clouda. Kaspersky rešenje prilagođava se postojećoj infrastrukturi.